Specijalizowana izložba pod nazivom Igrajmo za čovečanstvo, sport i muzika za sve biće otvorena u Beogradu tokom 2027. godine, a okončana 2028. navodi se na zvaničnom sajtu izložbe. Beograd je podneo kandidaturu početkom 2022. ali je jedno od pitanja i da li u ovom trenutku takva kandidatura bila važna, jer organizovanje specijalizovane izložbe zahteva i izgradnju kompleksa u kojima će biti izložbe, odnosno velika ulaganja. U zemlji u kojoj institucije ne rade svoj posao, postavlja se i pitanje ko će i kako kontrolisati trošenje novca građana i kako će se smanjiti prostor za zloupotrebe, jer propisi doneti samo zbog EKSPA omogućavaju i da se potencijalni poslovi dodeljuju firmama bez tendera, a to onda kao po pravilu znači da je skuplje i za građane i za državu. Dodatnu zabunu unose upravo zvaničnici koji su najpre najavili da će organizovanje izložbe EKSPA koštati građane oko 3 milijarde evra, a potom je predsednik procenio da će ulaganje biti gotovo 6 puta veće. Mi pod EKSPOM podrazumevamo recimo izgradnju našeg severnog osmeha, ili smajlija kako se naziva. On nema veze s EKSPOM. Naš će troškovi za EKSPO da budu do 2,5 milijarde. Direktni troškovi za EKSPO. Za izložbu mislite samo? Tako je, za samo izložbu. Ali preko 2 milijarde će vas koštati samo osmeh severa Srbije. Od Bačkog Brega, Sombora, Kule, Crvenke, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, Novog Bečeja, Kikinde, Crnje. To će biti preko 2 milijarde. Sve ovo o čemu sam pričao, pruga Beograd-Niš, skoro 3 milijarde, brza pruga. Sve je to deo EKSPA. Ili kako ga mi posmatramo kao deo EKSPA. Svi ovi putevi o kojima sam govorio. Dok će sa jedne strane Srbija, odnosno Beograd, sasvim sigurno imati koristi od organizovanja takve međunarodne izložbe, s druge strane se postavlja pitanje da li će se i koliko sva ta ulaganja na kraju isplatiti. Jer, kako se ispostavilo, različito se govori o tome koliko ćemo novca potrošiti. Uz sve to, Skupština je jesenas po ubrzanoj proceduri usvojila i Lex Specialis, odnosno Zakon o izgradnji EKSPA, u čijem članu 14 piše da se neće primenjivati odredbe zakona kojima se uređuju javne nabavke. Rekli ste da će izgradnja sajma, izložbenog prostora i stambenog kompleksa koštati 2,5 milijarde, ali da najavljeni trošak od 17 milijardi evra podrazumeva sve, dakle, poput izgradnje pruga, puteva. Da li će se na te projekte primenjivati i Lex Specialis, odnosno da li to znači da se na njih neće primenjivati zakon o javnim nabavkama? Hvala. Hoće, već smo primenjivali, već smo neke 2,5-3 milijarde na različite puteve dogovorene. U skladu sa zakonom smo sve napravili, tako da i sve je išlo po tenderskim procedurama i po svemu drugom. Da li će neki poseban objekat zbog ne znam čega da bude po nekom drugom principu, stvarno nemam pojma, što se EKSPA tiče. Predsednik Srbije tvrdi da će sve biti po zakonu jer je ceo projekat, kaže, preuzeo ministar finansija Siniša Mali. To ministarstvo, međutim, mesecima ne odgovara na pitanja koja smo mu poslali pisanim putem. Odgovore na pitanja šta će se sve graditi u okviru EKSPA po svemu sudeći nema ni Dušan Borovčanin, direktor preduzeća EKSPO 2027, koje je nedavno osnovala vlada Srbije. Kako je rekao, preduzeće na čijem je čelu zaduženo je za pripremu i organizaciju izložbe, dok će vlada rukovoditi ostalim projektima. Sudeći po predsednikovom odgovoru insajderu, može da se zaključi u slučaju EKSPA zakon o javnim nabavkama i mora i ne mora da se primenjuje, a to može da znači i da će se malo poštovati, a malo i neće.